Evo ga jedan Rus na obuku, da vidimo šta će sada pokaži. Prvi put sam, ajde da vidimo da će, ajmo ti, ajmo ti, ajde, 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 evo pustamo ga da ide da traži u gatar. Evo ga, vraća se odozgo. Ne može da nađe. Mora da idemo da tražimo. Zajedno. Eto ti kad im ja kažem. Lako je unija gatrovi da se odvede gde ima 6 drveta i 2 sara. Da vedeš ovde u 4 hektara, teren gust i ker nula, ne pokazuje ništa. Ajde, imamo sad zajedno, mora tražimo. Ajde ti. Po putanju nije sigurno. Čilaj, koki teren. To je na gore cijelo brdo. Ima i rupe tu, i doline. Ajde, idemo da potražimo. Kjergu ne možda naći, ja ću ga naći. Jebem nekde. Ovde je bato dođi pa potkači. Ovde je kjergu i radi, taj radi u prirodu. Bez pomoć gazde. A dosta pomažu gazde. Kad dovedu. Jebent, sunce. Mora turam GPS na svinju u gatar. Koji da go nađe, be, vrate, vrate. Vrate, kakva mesta na ima zalegala. Ajde, kakva rupa u brdo. A nije to samo tamo. Ima rupe kako hoću. Pola sati treba. Samo krug da napraviš. Vrate. E, kad se to zavuče, ne ide. Po evo ovdje jedna rupa, evo nama jedna rupa, a ima na tamo rupi doline, koliko hoćeš. Nego moram malo skratim snimak. Biće veliki snimak. Pa lako je, drugari. U dva je sara. Puštiš kjera.
i on go vidi otkapio. Gledaj, moj, šta mu radi. E, taj mu tvoj isto radi u planinu. Ko što mu tu radi, tako je loviš njega. Nema šanse, kjer. Da čim ne nikde. Ja go ne mogu najema kamar. Kjer go ne mogu najde kamar. E, stopiramo malo, pa će nastavimo. Imamo i kornjaču. Imamo i fazani unutra. Šta je bilo, bre, sine? A? Ko je da te nauči? Nema ga nigde. Gleda na dole, brate. Na dole cela ta dolina. Ko vrgne negde svinjotu da me prelijepe i mene. Taj novi deo i ona ga još ne može razbije. To kad izađu u kupine, cena tu vuče, pa skroz ide na dole, na tamo ide, pa skroz dole, pa dole. Ne mogu sve ni da snim. Če mi se... Dođi! Dođi! Znači, mislim da sam ja prenašao svinju, da je kjer prošao pored... Da je kjer prošao pored svinju. Dođi! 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 Dođi, dođi, dođi! Dođi! Da je prošao pored svinju, ali da je nije osjetio. Opa! Hej, dođi! Evo, vete, to se zavuklo. To se zavuklo njima. Evo ga. Eno ga svinja. Evo ga kjer. Eto. I taj kjer je kod mene drugari na obuku. Šta je, sine? A? Muda treba, bato, muda. Muda. Eto. To mu je prvo puštanje. To mu je prvo puštanje. E, sad vi meni kažite, drugari. Ajde ga. Red je, ja kažu kjer u gater. Eto. Znači, svinjom da je gore ležala, od mene se diše. Eto ga. Evo, kjer. Eto. A će da vidimo taj kjer za malo duže vreme. Beži bre, be, ti krv ti je. A? Će vidimo taj kjer. Dođi! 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 Ide, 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 ide! Pozdrav svima. Pozdrav svima. Znači, velik kjer sad na obuku kod mene. Eto, ponašanje. Ponašanje. Eno, svinja. Ništa. Eće da vidimo za neko vreme. Za neko vreme kako će se ponaša posle. Pozdrav svima.